Título. Oye, acá que se entiende. Uy, srdce, ja s tým hneď nakytaj, že ľadne. Kakuču. Cigence moje rojte. Aj mi ti ľahko, gen. Čiže som ti na epati sa, kad očti ju stisni, znaš kako. Ti moš niko ko hoćeš, nije, nisaš ti nije da sliči. Centar, bližnje centar. Šta mi rada sad ti znaš? Agi, kak bi sad ti znaš? Ona obožava vodu, inače ona se smejala kad je pop, ono sipu vodu, pa onda gleda pa se smeje. Pop kaže, Davor je rekao, daj tu. Odavno nisam krstio, a znaš da je mala, a inače mi je ranubiva. Sada će malo i to, ništa više nije, on se tvačio dete. Skinuli smo je, skažu štamper zbira, jedno gleda i krstio. Nisam došao do tih. Ima nova krstionica, kako se kaže, što su lepo napravili, ima grejanje, sve tako, ima kao korito, sve, znaš kako le. Ima onaj pult da se presvuče beba, sve, znaš kako. Ima kočice kao kamena napravljena kao kadice. Aha, aha. Joj, Bože, vidi. Pa čudo, mama. A nogice velički. Bupa je. Ali jednu cipilu ne trpi, sve izuba. Sve ide u čarape, bez cipile. Tako ti je bila kod nas, stalno su joj bila. Ne, ne nosim više cipu, samo čarape. I čarape, ova ti poskine, pa baci. Ne da nabije prstu.